Ti misliš da je, na primjer, ona osoba koju sam malo pripomenula, mislila da će ikada se desiti to? Nikad. Nikad. Ali meni se stvarno neće desiti. Dobro, malo. Evo vidjet ćeš. Evo vidjet ćeš. Pritom, što ja mislim da neko igra igru sa mnom. A? Ja mislim da neko igra igru sa mnom. To sam ja njemu danas rekla. On kaže nije majke mi, nije majke.